situacija je došla dotle da sam u prošli petak u bolnici Bronovo podvrgavan elektrošokovima. Elektrošokovima srca pod narkozom. 5 elektrošokova. I nisu uspjeli. Osim što sam posle toga postao šokantna ličnost. Neki kažu da sam i ranije bio šokantna ličnost, a neki da sam tek sad postao. Ali to je sad stvari tužilaštva da razjasni. Morat će ponovo to da mi rade. Danas, sutra ili preksutra, ja ne znam, ima nekih indicija da se to već sprema. I planirali su mi za prvu polovinu oktobra jednu hiruršku intervenciju koja se zove ablacija. Dakle, kroz nožnu arteriju treba da mi provedu kateter do srca i sa laserom na vrhu katetera u srcu nešto da spale, valjda neki nervni završetak. Neki mi kažu da treba da mi spale centar za ljubav u srcu. I kad mi to spale, u srcu će mi ostati samo mržnja. Mržnja prema Haškom tribunalu, prema NATO paktu, prema Sjedinjenim državama, mržnja prema Evropskoj uniji i naravno prema svim srpskim izdajnicima.